veliki pozdrav. Kao što smo obećali, pravit ćemo izveštaje nakon svake utakmice finala ABA lige. Fudbalsko prvenstvo je završeno, ostalo je to takmičenje koje niko ne zna o čemu odlučuje, pošto je ogromna istorijska tranzicija u toku kada je reč o Euroligi. Crvena zvezda je zasluženo pobedila, Crvena zvezda nije inferioran tim kakav se reklamirala na početku ove sezone, niti je Partizan državni projekat, videli smo financijske izveštaje, Crvena zvezda je dobila veći budžet, Crvena zvezda nije outsider kakav je htela da se prodaje, ja ne kažem da je Partizan outsider, ali Partizanovi navijači nisu dizali kredite da pomognu svome klubu i nisu zaveštavali bubrege kao navijači Crvene zvezde, koji su eto u borbi protiv državnog projekta nekako uvek dobili 15-20% više para i ove sezone. Tih 15-20% više para se vidi na terenu, Zvezda je bolji tim od Partizana, Zvezda je dublji tim, Zvezda je iskusniji tim od Partizana i Zvezda je manje više ubedljivo pobedila. Ono što sam teo da prokomentarišem, to je apsolutni zverinjak na tribinama. Nebojša Čović je ponovo ispalio neko svoje saopštenje u kome će neko van terena da mu ukrade nešto. Deluje da Partizan i njegovi igrači neće živi izaći ukoliko u bilo kojoj utakmici ove serije pred navijačima Zvezde budu blizu toga da pobede. Takva se atmosfera pravi. Života ili smrti, stalno neko krade Nebojšu Čovića pod Aleksandrom Vučićem i stalno, gle čuda, on dobije sve što traži. Partizan ima na čelu nižeg stranačkog preletača nad kojim Čović pokazuje svoju dominaciju u toj naprednjačkoj hijerarhiji i konstantno ga ponižava, ali kroz svo to ponižavanje Čović je od srpske košarke napravio blato. Najuspešniji trener Evrope se ponovo dočekuje kao Turčin koji treba da se napuši ne znam čega i tako dalje navijačima Crvene zvezde. Mora da se odrekne tih 9 trofeja i da ih pripiše Dejanu Radonjiću. Možda onda mu ne bi skandirali, možda bi tada svi istorijski kompleksi navijača Crvene zvezde bili izlečeni, ali kažem, jedan nepristojan ambijent košarke koja je sekundarna u odnosu na apsolutne orgije, to traje jako, jako dugo. Mislilo se da je vezano za Duška Vujoševića, očigledno je vezano isključivo za Nebojšu Čovića, isključivo za njega, i da otkako su Vesić i Žika Pauk ušli u srpsku košarku i zapalili to žito, pa otkako je Čović preuzeo tu baklju, očigledno da Čović neće imati problema samo kad Partizan nestane. Kad Partizana nema, onda će u srpskoj košarci sve biti dobro. I ovo ovako kažem, ja sam rekao i pre ove sezone, ja se ne ložim na neki instant uspeh, nisam ga očekivao, ja ne očekujem da Partizan osvoji bilo šta ove sezone sa ovako iskombinovanim timom mladih igrača i ovih legionara koji igraju vrlo, vrlo nekonzistentno. Ali za kraj sam hteo da vam kažem da svi razmislite o ovome. Nemanja Bjelica je bio na ivici toga da bude ili u Zvezdi ili u Partizanu, nagovaran je sa obe strane tokom prethodnog leta. Nemanja Bjelica je kao epizodista sa kraja klupe Golden State-a odigrao vrlo pristojnu epizodu sinoć i pomogao da uđe njegov tim u finale NBA lige. Zapitajte se koliko Nemanja Bjelica zahvaljuje dragom Bogu što prethodnog leta nije došao ni u klubu u čijoj omladinskoj školi je počeo da igra košarku, ni u klubu u kome je kasnije tokom karijere igrao, nego što je odlučio da bude epizodista sa kraja klupe Golden State-a, ali da igra jedno drugačije finale i da doživi nešto drugo i bolje. I onda se zapitajte zašto ta mlada deca tako preskaču i Zvezdu i Partizan, idu direktno na draft. Zašto ti mladi momci ne žele da uživaju ovim blagodetima ovakvih finala i ovakve košarke? Pa ćete onda shvatiti da ovo o čemu ja pričam uopšte nije vezano za to ko će biti šampion ABA lige.
nego da mi govorimo o jednom opštem ambijentu blata koji će sve veći i veći broj onih koji to mogu da izbegne, bili oni mladi ili stari, bili oni iskusni veterani ili košarkaši na početku karijere. Jer ovo je neprihvatljivo. Nemoj da me shvatite pogrešno, mislim da Zvezda ima sav kvalitet, bolji je tim da uzme ovo finale i ovu seriju. Košarka je nepredvidiva, Partizan može da iznenadi, ali ja ne verujem da Partizan u ovakvoj atmosferi jednu jedinu utakmicu na gostujućem terenu pred navijačima Zvezde sme da pobedi, da ostane živ. Šta će oni da rade ovako besni kad Zvezda vodi? Šta bi radili da vodi Partizan 15 razlike? Da li bi se ta utakmica završila? Ja se prosto pitam. I pitam se, jeste zaboravili od koliko dugo ovo traje? Znači, smeto je Divac dok je bio predsjednik, smeto je Danilović dok je bio predsjednik, smeta je, razumete, sa smeta Željko Obradović. Daj ljudi da vam pripišemo sve titule prvaka Evrope, sve Final Fourove, sve Hall of Famere i tako dalje, samo da prestanete da više lečite svoje komplekse. Da nekako te vaše komplekse izlečimo. I da imamo normalnu košarku. Koji može pobedi Zvezda, može pobedi Partizana, ne gledamo ovo. I sad će kad dođu na Partizanovi, navijači će Partizanovi navijači da vraćaju za ovo. Onda se čudite što, kažem, Bjelica verovatno zahvaljuje dragom Bogu što ga zmija nije ujela prošlog leta. Da u ovo blato dođe. Eto, to je izveštaj nakon prve utakmice finalne serije ABA ligi u kojoj je Crvena zvezda ubedljivo i zasluženo pobedila i vodi sada sa 1-0. Nakon svih utakmica ove serije imat ćete ovakav izveštaj. Nadam se u mnogo boljem i košarkaškijem ambijentu nego ova sramota koju smo svi imali priliku da gledamo. Hvala vam na pažnji i prijatno.